Poštovani gledaoci, dobrodošli. Gledate još jedno izdanje emisije Hipokrat. Ovoga puta pričat ćemo o temi sa kojom se svakodnevno susrećemo, a koju baš ruku na srce i ne volimo mnogo, ne volimo o njoj da pričamo, ne volimo da se spominje, a nekako mi se čini najmanje volimo da je praktikujemo. Ja sam skoro u medijima pročitala jedan naslov koji je glasio zašto građani Srbije kod zubara idu samo kada ih boli zub. Kao prvu asocijaciju na zubara i stomatologa se spominje bol, a tek nešto malo više naših građana, kaže naša statistika, održava higijenu zuba više od 2 puta dnevno. E sad, da li je sve ovo tačno, koliko je tačno i šta konačno treba da promenimo da bi se ova statistika pomerila na bolje, da se procenat ljudi koji vode računa o zdravlju svojih zuba popne malo više. Ja ću pitati moju dragu gošću, profesorku Mirjanu Šašić sa Stomatološkog fakulteta u Beogradu. Profesorka, dobrodošli u emisiju Hipokrat i hvala što ste došli da još jednom po ko zna koji put malo ispričamo podataka o ovoj temi koja mi se čini nekako nikako da se promeni. Pa nikada nije loše još malo popričati o svemu tome. Hvala vam što ste me pozvali. Ja jesam stomatolog i jako volim svoj posao, ali moram biti objektivna i moram da priznam da nije jednostavno sesti u našu stolicu. Nije, to se vidim slaže više od polovine naših građana. Da, to nije baš tako jednostavno. A je li to stvarno tačno da ljudi uglavnom čekaju taj trenutak da ih zaboli pa dođu kod vas, kao što se pa to piše? Pa to jeste. To jeste tačno da uglavnom veliki broj ljudi dolazi kada osete neki problem u usnoj dupi. Retko ko dolazi na neke sistematske preglede, što je mnogo bolje. Da. Znači, mnogo je bolje da vi na svakih 6 meseci ili 1 put godišnje, bez ikakvih problema, dođete kod stomatologa na pregled. Ali morate da priznate i da kad dođete kod stomatologa, koliko god se mi trudimo da budemo raspoloženi, da budemo opušteni sa našim pacijentima, ipak radimo u jednom malom prostoru, to je usna duplja koja je i dosta akustična i mali je to prostor i sad u taj mali prostor treba da ubacimo i svoje prste i ruke. Instrumente. I instrumente koji jesu prilagođeni, koji su mali, estetski, sve to lepo i krasno, ali svakako nije vam prijatno kada vam se neko kreće po vašim ustima, je li tako? I sigurno da su ovi sistematski pregledi nekako najlakši, najlagodniji, najmanje izazivaju neke nelagode kod pacijenta. Mnogo više imamo problema recimo kada se skidaju meke naslake, kada se poliraju zubi ili kad se skida zubni kamenac i tada već ima malo više nelagoda kod naših pacijenata. Ja? E sad, zašto generalno uopšte ljudi, pored toga što im nije prijatno, je li tako, sam taj rad, ali veliki broj ljudi ima jedan enormni strah koji postoji od stomatologa. Da, to sam htjela da vas pitam, čega se u stvari mi najviše plašimo kad nam neko spomene zubara? Nama je prva asocijacija bol, ali ne plašimo se samo bola. Pa ne plašimo se naravno, ali vidite, taj strah koji postoji možda bude zaista izuzetno jako izražen kod nekih ljudi, da čak imaju i vrtoglavice i nesvestice i počinje enormno znojenje i salivacija. Da, neka vrsta panike baš. Panike i nekada i lupanje srca. Dođu i do nesvesnih stanja. A šta vam kažu, zbog čega? Šta ih najviše plaši? Neki imaju, recimo, loše iskustva iz nekog ranijeg vremenskog perioda, možda iz mladosti, pa vuku neke traume. Neki su možda u kasnijem životnom periodu možda imali neke opsežnije zahvate koji su možda bili i plaćeni bolom, neprijatnostima i onda naravno imaju sada zazor ili neprijatnost da se ponovo... Da, asocijativno deluje. Imate ljudi koji jednostavno a priori se boje belih mantila, bez obzira da li je to lekar opšte prakse ili stomatolog. Imate onih koji se boje igle. Iako su te naše, u našim intervencijama često je zaista neophodno potrebno da damo i neku anesteziju da bi se i pacijent bolje osjećao i da bi sam terapeut mogao lagodnije da radi.
Da, naravno, i vama je lakše kad je neko da... Da bi olakšao sebi ovaj rad, ali imate ljudi koji se enormno boje, iako su te naše igle vrlo gracilne, male, ali imaju enormni strah od toga. Da, ja znam neke osobe koje imaju strah baš od anestezije, boje se da im se nešto ne... Imate ljudi koji se baš anestezije, naravno. To jeste reakcije svoje na anesteziju. Naravno, reakcije, recimo, kada se daje anestezija u gornjoj vilici, onda morate i na nepcu da date, nekada... taj anestetik deluje da malo anestezira i deo mekog nerca, pa se ljudi nelagodno osjećaju zato što imaju problem možda mali sa disanjem negde. Da, i sa otežanim gutanjem. I sa otežanim gutanjem, pogotovo kada je to anestezija u donjoj vilici, da je i polovina vilici deo jezika se anestezira i onda imaju nelagodu od toga, jel tako? Da, da. Negi se boje čisto zvuka. Bušilice. Jao, da, čuvene bušilice. Da, jer nažalost mi sve to što radimo u usnoj dupli, radimo sa tim rotirajućim instrumentima i taj zvuk ne može da se izbegne. Da, još nisu izmislili neki instrument bešumni. Možda bi pomogao. Koji bi bio bešumni. I to pacijentima svakako može da zasmeta. Onda neki su čuli priče. To je recimo kod dece često se dešava da slušaju priče odraslih kako je nešto se desilo, ili tako, prepričavaju međusobno, mada to i kod odraslih može da bude jedan ima efekta razloga. Znači, i onda su uplašeni samim tim pričama. Tuđim pričama, koje su čuli. Nekada miris samih svih tih naših instrumenta. Imate nekada ljude koji su sebi zapustili usnu duplju, pa imaju neki osjećaj otpora i možda se nelagodno osjećaju da sada dođu kod stomatologa i da kažu kako je to nisu bili 20 godina kod zubara. Da kažemo, prosto sramota ih je. Jeste, sramota ih je, pa se treba neko da ih... Ali bolje da dođu. Bez obzira da... Bez obzira na sve to, zato što posledice mogu da budu katastrofalne. A da, to ćemo pričati u svakom slučaju malo detaljnije, jer mislim da je to jedna stvar koju ljudi nisu svesni da... Šta mogu da urade, da nije samo u tome otići kod zubara i ne otići. Ali znate što, svi ovi strahovi mogu da se reše. Znači, oni mogu da se reše u razgovoru. Vrlo je važno da kad dođete kod stomatologa, da dođete kod onoga u koga imate poverenje. I da sa njim sklopite jedan dobar odnos i da možete lagodno da se osetite u toj stolici, da ima neko da vas sasluša, da razume to što vi imate strah i što se bojite i da zajedno sa njim prevaziđete taj strah. E sad, ja mislim da pola naših gledalaca ovog trenutka kaže, ma da, jeste, kao sad svaki zubar ima razumevanja sa mnom da priča i da razume moje strahove, iskustva su... Mislite drugčija? Da, drugčija, zato što su prosto opterećeni i stomatolozi su opterećeni, mislim, budimo realni, nemaju mnogo vremena da se posvete pacijentu do te mere da ga rasterete straha. Pa sad ja vas ovako, kako da kažem, apelujem da i vi na svoje kolege utičete makar na ovaj način da ipak imaju malo više razumevanja, jer to su zaista ozbiljni strahovi. Nekad ljudi stvarno prelaze i u panične strahove i neke reakcije. Ali ja moram da vam kažem da kad sam ja bila mala... Da. Kako ste vi prevazišli strah od zubara? Ove mi smo imali u školi zubara i to je možda bilo dobro. Tako da kao što je naša učiteljica trebala da nas nauči slovima, brojkama i tako dalje. Naš stomatolog je imao zadatak da nas povremeno pregleda i da vodi računa o našim zubima i da nam zubi budu zdravi, tako da smo mi u toku nastave često odlazili i to nije bilo loše. Ali on je bio neki fin, tako da vi nemate traume od njega. Tako da smo se mi navikli na njega i na njegov rad. E sad, moram da priznam, u to vreme su i stomatolozi možda bili prilično arogantni. Jednostavno je bio stav, pa dobro, to te boli, mora da boli, moraš da izdržiš i Bože moj. Danas je taj stav ipak malo promenjen. Ali bolji je ovaj ili iz vašeg iskustva, kako vam se čini? Mislim, između ostalog, profesor, što predajete studentima. Ne, pa mi sad imamo zaista strpljenja sa pacijentima, pogotovo sa mladim i sa onima koji imaju strah. Samo je važno da taj ko ima strah, da a priori kaže da ima strah, da mu se posebno pokloni pažnja i da mu se mnoge stvari objasne. Nekada se ljudi boje i toga što otvorite usta i sad vi nemate direktan uvid u to šta vam lekar radi. Ali je vrlo važno da vam lekar objasni. Da kaže, znate, radit će se to i to, vi ćete u jednom trenutku osjetiti možda mali pritisak
Ili recimo kada se daje anestezija i da se pokaže ta igla, da se vidi da je ona vrlo gracilna, tanka, da se kaže da će to biti recimo nivo bola ujeda komarca, znači da će samo da pecne. Drugo, danas imamo mogućnosti da apsolutno smanjimo čak i taj ubod, zato što postoje gelovi, anestetici u obliku gela. Da, koji isto deluje, ali se ne osjeća bolno. Tako da se prvo premaže to mesto, pa se onda da injekcija koja se onda ne osjeća. I onda vi ne osjećate to. Znači da kažete da će osjetiti, da će mu utrnuti jezik. Da slobodno diše normalno bez obzira na osjećaj. Da su to neke stvari posle anestezije, naravno, koje su reverzibilne, znači prosto će se povratiti sve kada anestezija prođe. S druge strane, mi svakog pacijenta ispitujemo da li ima neke alergije ili ima neke oboljenja, znači da znamo koju vrstu anestezije da se da. Da, eventualno koje lekove piju. Naravno, tako da ne bi trebalo da bude te bojazni. Sad kada su u pitanju ove bušilice, jel da je ovi zvukovi, to je malo teže, ali dobro je da su izmišljeni ovi razni aparati i ove slušalice koje recimo meni jako smetaju kada to vidim na ulici, jer imam utisak da onda ljudi nemaju orijentaciu i da može nešto loše da im se desi. Ne prate zvukove oko sebe, ne čuje automobile i tako dalje. Ovdje kod nas je to super. Da, kod vas. Stavite slušalice, jel tako? Pacijent može da sluša neku muziku koja mu je prijatna, koju voli i eto da na neki način eliminiše zvukove koji su neprijatni. Ove zvukove. Sad vidite da uniforme recimo u stomatološkim ordinacijama nisu isključivo bele. Imate raznih uniformi, raznih boja. Znači ako ima otpor prema belom mantilu, da se i to na neki način reši. Može da se prevazi. S druge strane, kad su deca u pitanju, to je jako važno da se oni jako rano nauče da idu kod stomatologa. Znači, čim se pojave ti mlečni zubi, bez bilo kakve potrebe. Iako se ništa ne vidi iz polja. Naravno, roditelji treba da dovedu ovaj dete kod svog stomatologa, da dete sedne u stolicu, da vidi da to nije strašno, da otvori usta, da se to malo pogleda, šta on ima, da se upozna sa ogledalcem, sa našom sondom, da se privikne na atmosferu, na mirise koji tu vladaju. I još ako ništa ne osjeti tom prilikom, to je savršeno strašno. I da nauči da u određenim vremenskim periodima treba da ide na te kontrole i da je to potpuno normalno. I da na taj način rešite to je svoje strahove, a i sam može da utiče na sebe, da prevaziđe. Dobro, tu ulogu isto ima i roditelj koji možda eventualno ima neka neprijatna iskustva, ali ne bi trebalo da to prenosi na decu, bez obzira što se možda sam plaši odlaska kod zubara, ono što ste rekli da je uticaj okoline. Da, roditelji ne bi trebali da plaše decu. Da prete. Da, nekada... Ako nisi dobar, ići ćeš kod zubara. Jeste, nekada roditelji posegnu za takvim jednim nerealnim rečenicama. Metodama. Kad kaže, ja ako ne budeš dobar, ja ću da te vodim kod lekara ili ću kod stomatologa ili kod čika milicajca. Jeste, da, upravo ste, da. I onda bez obzira koliko to nama izgledalo, možda benigno utiče. U trenutku to nama čini, jel tako, da rešimo neki lokalni problem. I trenutnu situaciju. Ali generalno može da ostavi posljedice. Ostane negde urezano, da, kao neka pretnja. I onda kasnije može da stvara veliki broj problema. E sad, naravno, vratit ćemo se još na to kada budemo pričali malo o preventivi, ali htjela sam samo da vas pitam koji su to zapravo najčešći problemi sa kojima građani dolaze, dakle koja su to neka najčešća oboljenja sa kojima se susrećete kad konačno neko se seti i dođe kod zubara. Znate šta, tu ima raznih stvari. Imate ljudi koji su zaista savjesni i koji kad vide i najmanju tačkicu se jave, oni su retki, ali se jave da dođu da se to popravi. Oni uopšte nisu problematični, to je sasvim u redu, to će lako i da se reši i tu nema problema. Uglavnom nema ni bola, ni svi tih neprijatnih stvari kad se dođe na stvari. Ali najveći broj ljudi nekako odugovlači taj dolazak kod stomatologa. Najbolji su oni slučajevi, kaže, zabolao me zub,
pa sam ja onda primetio da mi tu prija kad stavim nešto hladno, pa sam ja to hladno dugo ostavljao. Pa je onda to prestalo da mi godi, pa sam onda krenuo na neke analgetike, znači ono što uzimam za bolove. Pa je sad konačno i to prestalo da deluje i ja sam morao da dođem. Znači poslednja stepenica umesto prve, dobro. Da mi se reši ovaj problem, mesto da dođe ranije. Sad tu različite stvari deluju, znate, neko će da koristi alkohol, neko će da koristi toplo, neko hladno, zavisi koji problem ima u usnoj duplji. Ali eto, to je nekako najčešće. Nekada... Obično su to karijesi najveće. Najčešće je karijes, naravno, o tome i pričamo. Samo se razvija dugo dok mi ne dođemo. Polako on se razvija i stvara te probleme. I onda, naravno, ljudi dolaze da to reše. Da, da, ali onda je to mnogo komplikovano i za nas i za vas. To je komplikovanije. Komplikovano je ako se to razvije. Sad, znate, karijes u ustima, to je ipak mali, zubići su mali. Te kariozne lezije, karijes u stvari zahvata delove zuba i to se širi, odlazi i u kanal. Mi osjetimo bol tek kad on siđe tako duboko, je li tako? Pa osjetimo ga i malo ranije, znači čim dođe u dentin, znači tu su već dentinski kanalići i završeci i tu već osjećamo neke senzacije na toplo, na hladno. Ali su to male senzacije i nekako... možda traju određeni vremenski period i prolaze i onda mi zaboravimo i kažemo, aha, dobro, prošlo me, pa ići ću malo kasnije. Pa onda sutra, pa prek sutra, pa se to tako protegne, jel? Da, da. Neki vremenski period. I onda dolazimo do ozbiljnijih oboljenja, jel tako? I do tog čuvenog bola koji nas zapravo natera da odemo. A u stvari čim osjetimo to nešto bi trebalo bi da odemo, ako ne idemo na ove godišnje preglede. Treba da idemo na godišnje da bi nam se otkrilo šta imamo i da blagovremeno rešimo. A ako nam se javi bol, onda čim nam se javi taj bol. Ili bilo kakva senzitivnost, to je već prvi znak. Treba da odemo da vidimo šta je u pitanju. U stvari to je prvi znak da već kasnimo kod zubara. Moguće su i to neki parodontalni džepovi i parodoncijum da nam je osjećaj, ne mora da bude uvek... Da, da, da. E sad sam htjela da vas pitam u vezi te periodontopatije. Mnogo ljudi, to jest mi dobijamo mnogo informacija kada su te stvari u pitanju. Neki kažu da se to može sprečiti, neki kažu da ne može, da to u svakom slučaju nam sleduje negdje tokom života, ali se možda može odložiti ili pomiriti, usporiti. Šta je u stvari periodontopatija i kako ona nastaje, to jest koliki smo mi učesnici u njenom nastanku i brzini njenog razvijanja svojim uticajem? Pa znate kako to, sva oboljenja unutar usne duplje, odnosno veći deo, kako kažemo, znači i karijes, i kariozne lezije i periodontopatije nastaju kao posljedice dejstva mikroorganizama koji se normalno nalaze u usnoj duplji, samo što će u nekom trenutku njihov broj ili količina da nam se poveća i njihov sastav zavisi koji će da preovladaju. Znači, ako preovladaju ovi koji idu ka periodontopatiji, mi ćemo dobiti periodontopatiju. Znači, ako idu ka karijesu, dobit ćemo kariozne lezije. Prema tome, mikroorganizmi su ti koji izazivaju oboljenja unutar usne duplje. E sad, mi naravno možemo da delujemo na ta oboljenja i održavanje moralne higijene, pranjem i ishranom. Znači, ako koristimo veliku količinu ugljenih hidrata i ako ne peremo adekvatno zube, svakako ćemo dobiti ili karijes ili parodontopatiju. Da, poremetit ćemo tu ravnotežu i neko od tih oboljenja ćemo svakako dobiti. Ali svakako su u pitanju mikroorganizmi koje mi možemo mehanički da uklonimo i da delujemo. E sad, naravno, kad pitate da li ima sklonosti, pa ima, neko ima veću sklonost ka karijesu, neku veću ka periodontopatiji. To je ono kad kažu genetski, da li ima neke predispozicije. Znači ima, ali mi na to ipak možemo na neki način da delujemo. Da, mnogi znaju da se opravdaju zapravo, da kažem tako, time što pozivaju genetiku i kažu, ne znam, moj otac, majka ili već u porodici niko nije imao, ne znam, zdrave zube ili imao problem sa zubima ili već uvek to nekako. Pa me uvek zanimalo koliko zaista genetika realno ima uticaja na to koliko dugo ćemo imati svoje i zdrave zube tokom života. A kad pominjete ovo sada familiju i rođak, mi kao deca, kao bebe javljamo se sa
aseptičnom usnom dupljom, nema mikroorganizama, jel tako, u toj usnoj duplji, ali ih stičemo vremenom. Stičemo ih na razne načine, time što ćemo unositi razne predmete u usta, jel tako, kao bebe, znate kako oni svašta unose unutra i tako u stvari saznaju svet oko sebe. S druge strane, osobe koje se bave nama, zato što kažete roditelji su imali, jel tako, kvar i ostalo, znači roditelji nama unesu, oni se maze s nama, prilaze nam kaplično unose svoje mikroorganizme, a da ne pričam o tome da često bake, deke ili ko se već bavi detetom proba kašicu, jel tako, pa onda da detetu. Istu kašiku. Pa malo i prenesemo te mikroorganizme, jel tako, i sve. O svemu moramo da vodimo... Na neki način tu sklonost prenese od početka. O svemu treba voditi računa. Da, od samog početka, dakle, kao obe. Da li to znači da se mi o zdravlju naših zuba počinjemo da se brinemo još kao novorođenčad, zapravo? To je naši roditelji. Da, naši roditelji se brinu, naravno, zato što vi posle podoja, posle uzimanja svejedno hrane preko flašice ili bilo čega, znači, mi treba i da očistimo tu usnu duplju i to obično rade mame, jel tako, da uzmu gazu koja je navlažena, znači, i da se obrišu, nema zuba, ali se obriše vilica alveolarni, mislim, nema grebena, nego su to u stvari vilice, gornja i donja vilica, da se one očiste i da se obrišu, jel tako, i mi se u stvari od tih najranijih dana privikavamo da održavamo oralnu higijenu, koja je izuzetno značajna i važna. Da, ne samo kao naviku, nego kao... Pa i da očistimo. Kao preventiva zapravo, da, od samog početka. Tu su zbunjeni često roditelji kada treba da počnu da peru zubiće svoje deci, sa čim, kada da počnu da ih vode kod zubara, da li tek kad primete nešto, to ste rekli da naravno ne treba ni mi odrasli da čekamo, ali su nekad zbunjeni da li decu treba odmah voditi i da li im odmah treba prati zube čim se pojave, jedan, dva, dva, koliko god. Pazite, naravno, dodajuće da krenemo, ali čim se pojave zubi, naravno da treba detetu da damo četkicu i da se sam zabavlja i da mi kasnije peremo, jer kad se pojave svi mlečni zubi, nekada deca se naravno trude i ona to rade, ali nekada ne mogu u potpunosti dobro da operu svoje zube i treba nekad roditelji da pomognu. Priroda je tu malo pomogla da imamo povećanu salivaciju kod dece, pa se onda to ispira usno duplje, ali bez obzira na sve to, deca čim dobiju zube, svakako treba da ih peru. Postoje naravno četkice koje su prilagođene za taj uzrast, koje su određene veličine. I paste isto, naravno. I tvrdoće, naravno. Ta deca mogu koristiti malo mekše četkice za razliku od starijih. I naravno postoje prilagođene paste koje su vrlo interesantne, dobroga ukusa, mirisa. Deca i vole da peru te zubiće i da se zabavljaju, tako da tu nema dileme, svakako treba da peru. I tu se stiču te neke prve navike i prvi koraci koji će nam značiti tokom života. Da, posle. E sad kad smo kod četkice i kod pasta, da ne zaboravim takođe, mnogo toga slušamo, reklama, saveta, naravno po medijima, sad su nam sve informacije dostupne. Šta treba jesti, šta ne treba jesti, koje četkice koristiti, koje ne, paste naročito. Pa ću ja sad iskoristiti priliku ukratko da podsjetimo naše gledaoce šta je to najvažnije što treba da znamo kada je u pitanju higijena zuba. Ajde da počnemo odatle. Dakle, kako biramo četkicu kojom ćemo prati i pastu. Zbog toga što se sad često čuje da ne treba koristiti paste sa fluorom, da su one... mogu da izazovu neke štetne posljedice i onda ljudi prosto su zbunjeni kojim četkicama i kojim pastama da peremo zube. Ako ništa druga, makar jednom dnevno, a bilo bi bolje i više puta. Pa, znate šta, postoji zaista. Na tržištu postoji svašta. Ogroman, da, izbor. I ogroman broj svega. Kada govorimo o četkicama,
Znači, za decu postoje tačno određene čestice, za njihov uzrast, one su manje i po dužini i po radnom delu i mogu da budu malo mekše, ali tako. Kada su odrasli u pitanju, tu su sada, imamo različite četkice i meke i srednje i tvrde. Ove tvrde nisu baš najpovoljnije zato što mogu da oštete i meka tkiva i sam zub, znači nema potrebe. Ove srednje tvrde su sasvim dovoljne. Za većinu govorimo, naravno, ko nema neki specijalan da problem. Ako imamo neka dodatna oboljenja unutar usne duplje, možemo da sad koristimo i neke meke, ali u suštini ove srednje su sasvim korektne. Što se paste tiče, postoje paste sa florom i za decu i za odrasle i one su sasvim u redu. Za odrasle 1000 ppm je sasvim u redu. Ne ostavlja nikakve negativne posljedice. Ne ostavlja nikakve negativne posljedice. One su čak protektivni jer vas štite od karijesa. Znači, prema tome treba svakako koristiti paste sa florom. Tu nema nikakve dileme. Sad, koju ćete izabrati, znači, boju, i važno je da izaberete dobru četkicu, da vam dobro leži u ruci, da možete lepo sa njom da bome da manipulišete. E sad, tu imate u radnom delu može da bude razlika. Tu su snopići, naravno, vlakana. U svakom tom snopiću mislim da ima oko 30 još vlakana. Oni treba da budu zaobljeni, da ne bi bilo oštro i da vas ne bi povredilo, ali to su uglavnom i pošto proizvođači to znaju. Da, najveći broj, bar da to tako i pravi. Mogu da budu potpuno ravni ili da u prednjem delu budu malo dužna vlakna, obično su oko 1 cm ili 1,2 mm. Mogu malo da budu duže da bi ta vlakna mogla da uđu i subgingivalno, znači u ovaj prostor gingive, sulkus gingivalni, da bi se tu plak mogao očistiti. Čekajte, to je znači prostor između zuba i desni, ako sam dobro razumela? Ne, to je desni, je li tako, prekrivaju zub, a jedan deo je tog sulkusa koji je otvoren u zubu. Da, tu napravi kao prostor. Jeste, i tu se skupljaju, mogu skupljati mikroorganizme i tu je potrebno da se to, oko 2 mm, da se to očisti. E sad, ove četkice, važna je tehnika kako ćete da upotrebite ovu četkicu, jer treba da je, recimo, pod nekim uslovno rečeno 45 stepeni, ali ne možete baš da merite, da prislonite uz zub i da sada perete i da skidete, jer plak ne možete na drugi način da skinete. Meke naslage možete i ispiranjem i na druge načine, ali plak se ipak vezuje za zub i njega možete samo mehanički trljanjem ipak i četkicom da skinete, ne možete na drugi način. I onda, naravno, da vršite sad različite pokrete. Ono što je najuobičajnije i što je možda najlakše za korisnika, to je da idete u pravcu rasta zuba, naravno, u gornjoj i donjoj vilici, kada su prednji zubi od pozadi, da stavite uzdužno pa da opet prema rastu zuba. Prema gore, da prema rastu, dobro. Ili prema dole, zavisi da li su gornji i donji, i da na taj način praktično vi očistite. E sad, kako ćete da čistite zube, znači, zavisi i od toga kako je vaše stanje u usnoj duplji, kakav je oblik vaših zubnih nizova, da li su ti zubi poređani regularno jedan pored drugoga ili su možda prekopljeni jedan preko drugoga pa imate ovaj teskobu, ili su možda nagnuti ili su rotirani, ili su rotirani, i onda, naravno, četkica kako god ne može baš lepo da priđe tom zubu sa svih strana i da očisti sve površine. I da bi se to uradili, onda možete još dodatno, pored paste, pored četkice, znači četkica je najvažnija, pasta je sad dodatno pomoćno sredstvo koje će nam pomoći da nam to bude sve lakše, možete još da koristite i konac. Rekli ste mi da može da se peru zubi i bez paste ako pravilno koristimo četkicu. Može i bez paste, znači, ali je vama mnogo lagodnije da perete. Jeste, nego hoću da kažem koliko je četkica bitna. I drugo, sigurno da vam je lagodnije sa pastom, oni imaju i neke mirise, a drugo imaju i flora. Imaju tog flora koji treba koristiti, znači to baš ako nemate. Baš se desi, može da posluži i samo četkica. Da, može da posluži. Oko konca, da, to me zanima jako, zato što ljudi nisu baš sasvim sigurni nikoliko puta ni da li ga mi pravilno koristimo i treba li da ga koristimo, odnosno koliko može da nam pomogne.
Pa može da pomogne za te bočne strane ili kod tih zuba koji nisu baš u dobrom položaju pa da operete. Tamo gde imate nekih protetskih radova i tu može možda. E sad, kod nekih protetskih ne možete baš uvijek da provučete konac. Da, ali zato možete da koristite neke druge vrste četkica, recimo četkice koje su kupaste ili četkice sa jednim snopom ili one u obliku jelkice. Znači, da biste prošli između zuba i da biste očistili sve te površine kada je neki protetski rad. A konac je svakako dobar. Ne morate baš da ga koristite tri puta dnevno. Da, posle svakog sve što pojedete. Ili posle svakog jela, ali povremeno ga zaista treba koristiti da bi se očistile i te bočne strane zuba koje ne možete dobro da očistite samo korišćenjem četkice. Ne može da vam šteti, ali u svakom slučaju morate da vodite računa da ne odete suviše duboko, da ne povredite gingivo, odnosno meka tkiva, da ne dođe do nekog krvarenja ili oštećenja, jer mehanički možete da oštetite. Pažljivo u svakom slučaju. I sad ono što o čemu još treba voditi računa, četkica ne može da traje bezgranično. Iako tako izgleda. Iako tako izgleda, jeste. Znači, sad imate neke, kažu, na 3 meseca da se menja, a neki proizvođači su čak i proizveli četkice koje u središnjem delu imaju drugčije oboje na vlakna, tako da kad ona izgube tu boju, vreme je da promenite. Da, to je možda najlakše, da ne bi mi četkicu. U svakom slučaju treba menjati češće. Ali ima načina da vi puno toga možete da uradite i da dobro operete te zube i da nemate problema. Jel to je tačno 2 puta dnevno najmanje ili je to dovoljno? Pa to zavisi od vašeg opšteg stanja zdravlja i stanja u usnoj dupi. Nekome je potrebno da zaista pere posle svakoga obroka, ali 2 puta je sasvim dovoljno ujutru i uveče. To je neki prosek da držimo osnovnu higijenu pod kontrolom. I htela sam da vas pitam. Da, znači uveče naročito. I uveče naroko da usnovno, ali uveče zaista zbog ovih mikroorganizama. Zato što imaju celu noć, lepo mogu da na miru da se razviju. Razlika električna ili obična, ima li zaista toliko velike razlike kao što nas uče? To možete i jednu i drugu. Potpuno možete vaše izbor, možete koristiti jednu i drugu. Ali nam skreću pažnju da između njih postoji ogromna razlika u efektnosti. Je li to stvarno istina? Ako dobro koristite ovu jednostavnu, običnu ruku, sasvim će vam dobro koristiti. A možete, ako vam je to lagodnije i ako želite, možete koristiti i električno, ali možete slobodno. Ako nećete mnogo da se trudite sami, da je to lakše, ali otprilike efekat je bitan da se pere pravilno i redovno. Oko hrane još sasvim malo, da podsjetimo građane šta je to što najviše utiče kada je hrana u pitanju na zdravlje naših zuba, da li posebno zaista postoji hrana koja je rizičnija, odnosno više može da nam našteti, ili je to prosto stvar samo te higijene o kojoj svo vreme pričamo, pa šta god da jedemo kada redovno održavamo higijenu, možda hrana neće biti toliko ni rizična. Znam da ste upravo tamo posla da nešto ne možete da jedete. Znači, može naravno sve da se jede, samo što moraju da se zubi dobro operu, da bude dobra higijena. Znači, zašto se kod dece često javlja, zato što volimo da ih uspavljujemo, da im damo cuclice ili da im damo neke slatkiše pred spavanja, a posle toga ne operu zube i onda ti ugljeni hidrati koji tu postoje, naravno da će razviti, ali ako vi dobro perete svoje zube, možete slobodno sve da jedete. U krajnjoj liniji, zbog opšteg zdravlja, vi morate da unosite sve hranljive materije, i ugljene hidrate, i šećere, i belančevine, i masti. Samo posle toga operite zube, za Boga. Ugljeni hidrati su u suštini najgori i te lepljive. Biskvitići, keksići i takve stvari. A to je to što su nam bake govorile, ne puno slatkiša, pokvarit ćete se zubi. Ne zbog slatkiša, nego zbog higijene posle. Nego zbog higijene, da vam, ti treba da opereš zube, inače možda jedeš slatkiše sasvim slobodno. Znači, kad deci zabranite i kažeš mu, ja, znaš, ne možeš da jedeš čokoladu, dobit ćeš... Da ne bi se pokvarili zube, da. Ajte vi, nemojte deliti čokoladu. Da, da, svašta smo toga slušali kao mali, ali dobro. Negde je možda imalo i nekog efekta,
ali evo sad da kažemo slobodno je sve to samo malo više brige oko higijene. I evo što se ovog dela tiče oko higijene, još samo da vas pitam za ove razne vodice za ispiranje usta. Pomažu li, jesu li dovoljno kao sama sredstva ili su samo pomoćna ili možemo da ih koristimo ponekad i kakvog zapravo efekta stvarno imaju? Pa mogu da se koriste, zašto da ne, to su razne vodice. Recimo sad ako imamo osobe koje imaju neke oboljenje u parodoncijumu, onda imate tu raznih tih vodica sa heksahloridinom koji su dobri, znači za njihovo to zdravlje. Za njih postoje čak i posebne paste parodontaks koje mogu da koriste, ali to su izuzeci, je li tako? Da, da. Znači, a što se tiče ovih vodica, one su dobro da povremeno osvežite vaša usta, zašto da ih ne bi koristili, ali ova higijena osnovna je u stvari najvažnija. Da, one ne mogu da zamene osnovnu higijenu. Ne, vi ste apsolutno u pravu. Naravno, ne možete vi osnovnu higijenu da zamenite time što ćete sada isprati. Malo tom vodicom za ispiranje. Ne može, zato što ona neće ukloniti taj plak koji je osnovni nosilac tih mikroorganizama koji štetno deluje. Znači, njih možete samo mehanički da uklonite četkicom, znači to je to. Da, da, a ovo može da bude samo pomoćno sredstvo, da ga povremeno. Može vama da bude lepše da ih koristite. E sad, ono što je najvažnije je zapravo zbog čega sam ja htela pre svega da obnovimo ove osnovne stvari i podsjećanje ljudi koliko je važno, a sad ćemo im i objasniti zbog čega smo ovoliko vremena posvetili higijeni i održavanju higijene ne samo zuba nego i usne duplje. To su posljedice koje možemo doživjeti ako ovo sve zanemarimo, a nisu male, ne tiču se samo usta, zuba i tog dela. Posljedice mogu biti ozbiljne i po čitav naš organizam. Da. Ako se to zapostavi, sad vas molim da nas podsjetite još jednom koje sve posljedice možemo doživjeti, odnosno šta sve naše zdravlje može da istrpi ako zapostavimo higijenu i zdravlje zuba i usne duplje. Pa, vidite, ja bih počela možda od toga da obratimo pažnju, da lečimo te svoje zube. Jer ako to zapustimo, znači i te kariozne lezije, ako dođe do nekih gangrenoznih oboljenja zuba, ako imamo u ustima neke zube koji su endodontski neadekvatno sanirani, znači to je ovo kada lečimo kanale korena pa nije baš sanirano kako treba, ako imamo neke impaktirane, poluimpaktirane zube, tako da o tome posebno vodimo računa, da ako imamo isto tako neke zaostale korenove ili delove nekih slomljenih zuba ili nekih slomljenih, da su sve to, ako imamo parodontalna oboljenja koja se nalaze u usnoj dupli, sve su to faktori koji u dužem vremenskom periodu naravno mogu da izazovu čitav niz problema i u kardiovaskularnom ili u cerebrovaskularnom sistemu i u respiratornom sistemu, znači, i to nisu bezazlena oboljenja. Recimo, ti zubi koji su gangrenozni, da ih tako nazovemo, znači ti mikroorganizmi koji se tu nalaze preko krvnih sudova, pošto naravno je to i dobra prokrvljenost i ima i krvnih i limfnih sudova, mogu da se ti mikroorganizmi, ne samo ti mikroorganizmi, nego i njihovi produkti, znači mogu da se prenesu na miokard, na tkiva, pa da dođe do miokardita, do bakterijskog endokardita, što uopšte nije bezazleno. Samo nam to prevedite na srpski. Pa to su sada oboljenja različite, zapaljenska oboljenja srca, srčanih zalistaka, neke ishemije srca mogu takođe da nastanu kao posljedica tih parodontalnih oboljenja ili nekih drugih infekcija. A to su posle, kako da kažem, hronična oboljenja ili se mogu popraviti ako... To su oboljenja, znači, koje će nam kasnije lekari negde konstatovati da ih imamo. Znači, a mi možda nećemo znati odakle su nam potekla. Često kažu da je i sam rad srca, neke ekstrasistole ili aritmije mogu da se jave, eto, iz čista mira, ničim izazovno, ne znamo šta je, onda otkrijemo da je u stvari fokus negde u
usnoj dupi, da je to neki zub. Zapušteni imate zub, jest, da tako kažemo. Imate čak i neke studije koje su rekli da kod tih gangrenoznih, recimo, zuba, da ta infekcija tolikog stepena može da bude, pa ako je čak i imunitet oslabljen kod te osobe, da može da dođe i do septičnih stanja i da čak kod nekih ta septična stanja mogu i letalno da se završe. To nije... Da. Znači, neko može da umre zbog toga? Da, zbog toga. Tako da to uopšte nije... bezazleno i o tome svakako... I mnoge respiratorne, spomenuli ste, to mi se čini da često odemo u pogrešnom pravcu kada počnemo... O respiratornim tim infekcijama, recimo i ovi gangrenozni zubi, recimo tu može da dođe do prenosa pa da se jave neki abscesi u plućima, čak i neki abscesi na centralnom nervnom sistemu kao posljedica diseminacije iz samog korena. Možda su tu podmuklija na neki način ova parodontalna oboljenja. Zašto? Zato što ona se razvijaju kroz duži vremenski period. Nemaju tu klasičnu bol. Nemamo simptome koji bi nas upozorili. Bar ne jake ili ne izdržive. Da, nemamo jake. Ovdje imamo bol pa nas to opomene, a ovdje baš nemamo, a mikroorganizmi rade svoj posao i lepo se tu talože. To su male količine mikroorganizama, ali se povremeno diseminuju u udaljene organe i tako dođu u pluća, recimo. I onda dolazi do oboljenja, neke studije su pokazale da uglavnom stradaju niži delovi pluća, dolazi do raznih pneumonija. E sad, te pneumonije su posebno u posljednje vreme postale vrlo agresivne, mogu jako da iskomplikuju opšte zdravlje. Sad, ako nam još imunni sistem je oslabljen, boga mi, može oporavak da bude težak ili može da bude čak i letalan. To nije baš jednostavno. Recimo, bolesnici, osobe koje su otišle na neke hiruške intervencije, pa su negde u uslovima bolničkim, jel tako, a imaju parodontopatiju, a ne mogu da održavaju, ne zato što neće, nego zato što su u toj situaciji, jel tako, koje su došli. Da, prosto iz objektivnih razloga. Kod njih isto mogu da se jave u tim bolničkim uslovima te pneumonije i da otežaju ceo tok oporavka, jel tako? Da, malo bi ljudi pomislilo, na primjer, da pomislilo kao uzrok, da, zbog onda tih nekih stvari. Onda imate neka hronična obstruktivne infekcije bronhita ili nešto, jel tako, koji isto tako mogu da budu posljedice tih parodontalnih oboljenja ili nekih... Nelečenih i neodržavanih, da. Karioznih lezija koje tu... postoje, jel? Da. Eto, recimo, ima jedna interesanta, možda za mlađu populaciju. Svakako. U skandinavskim zemljama, u Finskoj je vršena jedna studija negde 2000. godine, koja je ukazala da, recimo, čak i spontani prevremeni porođaji mogu da se dese ako imamo neka teža ili neka izražena oboljenja parodoncijuma. Da izazovu čak? Da, čak i spontano. Oni su to radili na velikom broju uzoraka, tako da ona bi trebalo da bude relevantna. Da, razumem. Ali čak da vam kažem, ako i nije baš u praksi 100%, dovoljno je znak upozorenja da se i o tome vodi računa, pošto se inače veruje, mislim istinito, da je to jedan od osjetljivijih stvari u trudnoći. Naravno, između ostalog, da. A nekada se to zanemari. Da, svi su verovali da ne treba ići kod zubara kada je neko u drugom stanju, a to je naravno potpuno pogrešno. Da, pa nije, znači treba ići. Treba redovno ići ako se ima problem, bez obzira, a i ako se nema na kontrolu, rekao smo, jednom godišnje najmanje. Onaj ko ima problem, naravno, da ide i češće. Između ostalog, ljudi često, to sam bar isto također pročitala u ovim tekstovima, određuju prema cenama. Da li je sad to skupo, to nije skupo, da li sad treba trošiti pare na neke kontrolne preglede, na neke te stvari, koliko je to zaista u praksi tako i da li je istina da je lečenje uvek skuplje od preventive? Pa i kontrole. Pa ste, lečenje je uvek skuplje od preventive. Da. Preventiva je uvek najbolja i bolje je raditi preventivno, naravno nešto sprečiti, a ne ga posle lečiti. Da, naravno. U svakom slučaju da duže traje i skuplje. Naravno, a sad kad pitate
Jel vam to kažu? Jel vam kažu pacijenti da, na primjer, im cena smeta što ne dolazi? Jel navode to kao razlog? To vas pita. Navode kao razlog, ali mislim, znate, u našem narodu postoji neki čudan odnos prema tim cenama. Dobro. Nama nije visoka cena da odemo da stavimo hijaluron u gornju usnu. Jeste. Što više košta nego kada odete da recimo očistite kamenac i uradite higijenu usne duplje. Nije nam teško i nije nam mnogo da održavamo svaki aparat u našoj kući. Da. I veš mašinu i ne znam, yes. mašinu za sudove i usisivač i već sve mašine mm-hmm. jer ih povremeno operete, negde ubacujete tabletice ili vodice da se sve to očisti. Jel yes. tako? Menjamo filtere. Filtere da ne pričamo o kolima, da koliko vodimo računa. O kolima tek ne. Da, a kada smo mi u pitanju i kada mi treba sebe da vodimo na neki pregled ili da se... Na servis. Da se servisiramo, to nam je skupo. Da. A kad pogledamo opet, da sve te infekcije mogu ovako da ugroze organizam da. I kardiovaskularni i cerebrovaskularni i da respiratorni tak, da ove prevremene, ne daj Bože, tako porođaj, ima i nekih studija da može da deluje na zglobove i na kosti, ali to su malog uzorka možda još pa nisu baš ovaj, toliko ovaj, relevantne, ali i ovo je dovoljno. Sasvim dovoljno, da. Da vas se ovaj, uplaši. Onda ne vidim da je to skupo. Da, da. Znači, pogotovo što bi trebalo to možda jednom ili dva put godišnje radi, da se uredi. I to se radi, pa u krajnjoj liniji kod frizera ili da se šišate idete jedan put mesečno. Jeste. A sigurno vas to košta. Sve ukupno da više nego dva odlaska kod zubara. Da, tako godišnji. Da mislim da... Nema opravdanja, to je to. Ja bar mislim da nema opravdanja. Da, tu se slažemo definitivno. Mnoge stvari nam nisu skupe, ali ovo uvek nekako ostavimo na kraju, se baš da. Mora. Što naravno ne samo što komplikuje, nego i poskupljuje posle opet kasnije, ceo taj proces. Još sam htjela da vas pitam za neke stvari, pošto ajde da kažemo vaša specijalizacija je ortopedija vilice, time se ovako malo uže stručno bavite. Tu tek nastane problem kada ovo sve zanemarimo što smo do sad pričali i sad svi to naravno, kao što statistike kažu, slabo poštujemo, dođe do toga naravno, do tih oboljenja, pa i onda ispadanje i vađenje zuba. Sad tu nastaje onaj drugi još veći problem, kako riješiti to, kako nadomestiti zube, kako pokušati da popravimo ono što smo upropastili proteklih godina. I sad se ljudi naravno nađu u velikoj nedoumici šta je to, za šta treba da se odluče, da li su to parcijalne proteze, da li su to implanti, da li ih vaše kolege savjetuju o metodi na osnovu toga koliko će zaraditi ili šta je zapravo najbolje za tog pacijenta, a mi naravno kao laici to ne znamo. Kako da odlučimo šta je za nas najbolja varijanta da bi mogli da vratimo neki osmeh, kako tako? Da, to je svakako teško odlučiti, ali znate, za svaki taj nedostatak u usnoj duplji postoji i adekvatna metoda prema tome kakva je osoba i kakav je opšti status zdravstveni te osobe. Danas zaista imamo velike mogućnosti, veliki dijapazon različitih sredstava kako da nadomestimo taj nedostatak zuba unutar usne duplje. Naravno, ovo će sad da nam diktira. Sigurno da je mnogo lakše da vi ugradite implant i da imate jedan fiksni rad unutar usne duplje nego da imate nešto za pokretno. Za duži period? Pa implanti treba da vam traju dok i vi trajete. Znači, oni dobro. Sami po sebi bi trebali neka da traju. Neka vrsta konačnog rješenja. Ali vi da budu konačno rješenje. Sada, da li će tu biti nekih problema, zavisi od vašeg opšteg zdravstvenog stanja. Ako imate neka oboljenja koja će da kompromituju vaše implante, onda vi niste prosto pacijent za taj implant. Možete da imate i sredstva i da želite i šta god. Da. Ali jednostavno niste... Može da se desi da organizam odbaci kao... Da, niste za tu metodu. Da, razumno. Ako ste pacijent koji ne održava dobro oralnu higijenu, vi niste pacijent za implante. Jer se to odnosi isto kao i na vaše zube. Naravno, jer vi morate dobro da održavate oralnu higijenu da bi to opstalo u vašoj usnoj
duplji. Nekada sam raspored zuba i uzrast tog pacijenta vam diktira da li ćete sad da stavite parcijalnu ili ćete da stavite neki mobilni rad. Naravno, nekada su i pacijenti ti koji jednostavno kažu da koliko sredstava imaju, šta imaju i šta bi moglo najbolje od svega čime raspoložemo da se uklopi, a da njih ne oštedi njihovo zdravlje, da im učini život pristojnim i lagodnim. Ali u svakom slučaju za svakog pacijenta individualno može da se nađe šta je za njega najbolje rešenje i da ga lekar posavetuje. S obzirom da se mi učimo da moramo da imamo etiku, jel tako, i moral odgovarajući prema pacijentima, u krajnjoj liniji takve smo fakultete i upisali, medicina i stomatologija bi trebalo da se time vodi. Mislim da onaj vaš drugi deo pitanja, da li ponekad da se ljudi vode finansijama. Ja ne mogu da kažem da možda nekada ne preovladaju. Dobro, to nam je svima poznato, ali ovog puta vi pomažete nama, laicima i pacijentima, kako da to možda nekako prepoznamo ili kako da prosto nam bude lakše da odlučimo. U tom smislu, ne sumnjam, naravno, da ima i toga. Da, u svakom slučaju lekar treba da ponudi više varijanti koje bi bile pogodne za vašu situaciju i onda vi možete da izaberete. On uvek može da vam kaže ovo vam je prvo, najbolje, pa onda sad idemo, pravimo kompromis u odnosu sada na razne stvari koje kod vas od zdravstvenog stanja pa do financija. Naravno, više ima tu činilaca koji da. Ali trebalo bi da svi preporuče ono što bi bilo najbolje za pacijenta, a mi da to ne čekamo, naravno. Onda će pacijent da odluči. Naravno, na kraju, u svakom slučaju. Ne možemo, naravno, da zanemaremo da kao i u ostalim granama medicine, tako i u stomatologiji, jako puno novih tehnologija ima i materijala koji se koriste. Ja mislim da u ono vrijeme, kako vi rekoste, kad smo mi bili mali, malo je to bilo drugačije, pa imaš to i to ti je to, nema mnogo mogućnosti. Sada zaista nemamo opravdanja da to zapostavimo, jer su mogućnosti ogromne. Počinjem prvo od tih plombi koje su nekad bile te crne, pa takve su kakve su. Sad stvarno imamo da biramo, što se kaže, i boju i sve živo da to bude kako treba. Pa kako da ne? Jel vam to pomaže? Jel to, mislim, pacijenti, kako da kažem, koriste onoliko koliko vam pružaju te nove tehnologije? Ja moram da priznam da te amalgamske plombe koje su se nekada ispuni, to je savremen naziv, znači ti ispuni, ranije je to bilo potpuno uobičajeno i normalno, nismo imali drugih, tehnologija je napredovala, došli smo do ovih estetskih, jel tako, belih, što bi rekli. Da, pre svega. Jel ima neke ozbiljne razlike u kvalitetu? Ove su estetske sasvim dobre, samo treba da se urode po svim principima koji su neophodno potrebni da taj ispun bude kako... Koji je zadat proizvođač. Ne samo što je zadao proizvođač, nego i ta preparacija tog kvaliteta treba da bude pod određenim uslovima, pa onda svi stepeni da se ispoštuju i onda će taj ispun biti sasvim dobar. Naravno, ispuni se moraju na neko vreme kontrolisati. Da li su još uvek kako treba ili ne. Jer ti amalgamski ispuni su isto tako mogli da po ivicama popuste pa da dođe do prolaza mikroorganizama i do razvoja nekih karioznih dodatnih problema. Ispod nje i ako stoje. Ali ako vi redovno to kontrolišete i dolazite kod svog stomatologa, to će se vidjeti. On će to primetiti. Ali morate priznati da kada se široko osmehnete, mnogo je lepše da vidite bele ispune. Sigurno, to nema sumnje. Nego da vidite tamne koji su estetski loši, jel tako? Ali ovi potpuno i estetski odgovaraju i funkcionalno su dobri, znači zdravstveno su dobri, znači nema tu neke razlike. To, zato što sam par puta čula da ljudi kažu da ono kao ajde kraće traju, nego tako da kažem da možda se brže nekako ispadnu ili se oštete. To zbog toga vas pitam, da, ista je potpuno. Tehnologija je apsolutno napredovala u svim materijalima. Ja sad da ne budem
ali već dugi vremenski period se ispituje i stvaranje zuba iz matičnih ćelija. Da, to sam negde pročitala, htela sam da vas pitam kratko da li je to neka naučna fantastika ili je to zaista realno da se može očekivati u nekom periodu, naravno svih provera i ostalih analiza. Naravno, to nije naučna fantastika i to će biti fenomenalno. Kako bi to trebalo ukratko, samo nam recite da izgleda? To dođe. Tu su nastali neki problemi u razvoju samih tih zuba koji prate sam taj razvoj zbog produkcije ili velike proliferacije ćelija, pa to još ne može sasvim da se kupira. Dobro, naravno, bit će tu još vremena za ispitivanje. Da, ima vremena i to će biti revolucionarno. Da ćemo moći da nam izrastu zubi. Pa izrašće zubi, a mi ćemo da ih presađujemo. Da, i to će biti sigurno fenomenalno. To će biti revolucija. Da, već revolucija, samo ne znam kad će. Naravno, nije problem. Zato što veliki već broj organa iz matičnih ćelija napravljen, mnoge stvari u medicini, tako da ja očekujem da će ovdje... Možemo da gajimo zube pa da ih posle presađujemo. Dobro, u svakom slučaju to je dobra vest, naravno pre svega za one koji ne poštuju sve ovo što smo do sada pričali, pa dozvole sebi da dođe dotle, ali je svakako lepa vest, to je izuzetno napredak i u stomatologiji. I još za kraj samo naravno ono što smo obećali da podsjetimo naše gledaoce na tu čuvenu preventivu. Znači, to je zapravo najvažnije da bismo što duže sačuvali svoje zube i da bi oni bili zdravi i ne bi nam prouzrokovali druge probleme u organizmu. Dakle, počinje preventiva i nega od novorođenčeta. Dakle, nemojmo se ustručavati da peremo usta. Da, pranje, četkice imamo, paste imamo, razne vrste četkica, razne vrste paste, vodit ćemo ga usput, naravno, konac je tu. I naravno, ovi pregledi, ne treba da se bojimo stomatologa, naravno treba da odemo, treba da imamo svog stomatologa, prijateljski odnos sa njim, da možemo sve da kažemo, da možemo lagodno da dođemo kod stomatologa, da otvorimo usta, da se to sve vidi, da li ima nekih problema ili nema, da sve blagovremeno rešimo, ali naravno moramo da uložimo trud sami, da moramo da dobro vodimo računa o svojoj orofacijalnoj regiji. Ne treba zaboraviti da ova oboljenja na kardiovaskularnom sistemu, na centralnom nervnom sistemu, na nervima uopšte, na respiratornim organima, ako se spominju i zglobovi, kosti i sve ostalo, neki spominju čak i digestivni trakt i tu nekih problema. Sad je pitanje da li u tom digestivnom traktu mehanički ili i mehanički, zato što imamo mali broj zuba pa loše sažvaćemo, ili i mikroorganizmi, ali mislim da su to stvari o kojima moramo da vodimo računa da bi uopšte bili zdravi. Znači, vodimo računa lokalno o našoj orofacijalnoj regiji, znači da tu nemamo infekcija, da nemamo nikakvih problema i sebi činimo, nemamo bol, možemo da jedemo sve što hoćemo, je li tako? I da pri tome budemo srećni i zadovoljni. Mi ćemo pomagati u tome koliko god budemo mogli. Molimo naravno roditelje, vaspitače, nastavnike, kad god su u prilici da decu podsete na važnost ovih stvari. Vama hvala što ste bili gosti emisije Hipokrat, što smo po ko zna koji put, možda malo i dosadno, ali podsjetili naše gledalce na ovo što je važno, a statistike pokazuju da izgleda nedovoljno još uvek, da još treba time da se bavimo. Uvek treba malo nešto reći i podsjetiti. Jeste, hvala vam još jednom na svim informacijama. Poštovani gledalci, bilo je to sve za ovaj put. Vidimo se za 7 dana sa novim gostima i novim temama o zdravlju i zdravom životu. Hvala na pažnju.